A Đani kad je bio prvi put, ja imao gips, sad došao čovjek, ja šipu. Dobro jutro, dobar dan, želi Boki Doberman. Kada te pitam, šta brane kad bude... Pozdrav mog brata Boki Dobermana iz Austrije, iz Beča, nekada iz Vičence, glavnog menedžera za pevača od K2 kluba. Živio Boki Doberman. Više ništa ne može da vidi. Da znam, ne može više ništa da vidi. A moji tače se znaju koji su moji baloni stubak. Pa ste nam trao što tako malo. Možda sam. A volao bi da uđe, da. Da uđe, Andrija? Da. Da bi imala seksim koju ćeš ušao? Ne, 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 zepis, naravno nikad ne bi ušao, ali mislim da bi... Da će doći u emisiju aviona da ti... Ne postoje te pare za koje bi on ušao. Ma, znam, bre. Može postoje, ali to je samo pare. Ja sam jedan, kad uđe u svome mire, da imamo tvoje nadre. Mi smo ovde svi ispod njegove časti, da nam tako da je ovdje, pa tako ti to pričaš. Ti je, nije. Pa dobro, no. Да, не буду. Да. Да, не буду.